Zdravo, moje ime Petar, za one koji me ne poznaju, sad smislio da možda napravim neki video čisto, ono kao da objasnim zašto ja u stvari sedim ono kao ceo dan i snimam se i kao pričamo o društvenim mrežama i o marketingu na društvenim mrežama i zašto, uopšte ja mislim da je to bitno. U svakom slučaju, ja, verovatno ste to provalili, nekako čudno govorim, zato što već, ne znam, 13 godina ne živim u Srbiji. Ja sam neki sa 22, 3. Kad smo imali neki klub. Mislim, napravio sam sa drugarima klub za udruženje ljubitelja rolšova Srbije. Extreme Art i kad je bilo ono ceo haos, bombardovanje i sve to, su se nešto maltretirali ovi slobini. Kao da moramo da branimo, ne znam, mostove i da ideš tamo da skačeš i neke proloze, mislim, potpune. I onda je bila varijanta da kao ili ćeš da braniš na mostovima ili ćeš da ideš na Kosovo, ono, da braniš Srbiju, znači potpuno bizarno, ono, mi klinci, evo, mora da zovem, ono, kao ortake, jebote, da idu sa mnom da se snijamo, ono, kao na mostu, mislim, strašno. U tom slučaju, igrom slučaja, ja sam nekako završio, u stvari, u Sloveniji i tamo završio faks, to je kao social studies, marketing communications. I tad je bila varijanta kao MySpace se pojavio, ne znam, pre toga Friendster je bio i to smo kao nekako proučavali. I znaš, kada to studiraš nekako onda shvataš da koji će to da ima impact na society. I od tada je meni to bilo stvarno fascinantno i mislim, bavio sam se time. A pored toga, pošto kao u Sloveniji, mislim, si ono Srbi, niko neće te zaposli, ono. Mislim, neće. Pre će zaposli Slovenca nego Srbina, u svakom slučaju. Ja sam se odlučio da napravim neku firmu. I ta firma se bavila popravljanjem kompjutera na domu, mislim, ono. Sosed si, možete da vidite. U svakom slučaju, tu smo skapirali da u stvari smo odlični u marketingu na internetu i da smo tamo u stvari nalazili najviše stranaka. Ono. To je tada pre bilo kupovina banera i ne znam nija čega svega. I to je tada donosilo rezultate, mislim. I od tada, i posle toga smo, znači, tu firmu nekako, dobili smo investiciju, mislim, dobili, prodali smo parče firme i uzeli investitore unutra i otišli u Berlin, da bi tu ideju proširili. Ali Berlin je već tržište koje je bilo onako mislim razvijeno, ono kao Nemačka, ono kao Amerika u Evropi, mislim, šta da ti kažem. I varijanta je bila da smo mi u stvari provalili da smo dobri u ono kao internet marketingu, ono, i da je to neka naša jača stvar i mi smo u stvari pivotirali tu firmu na sose.biz, ti to možete da vidite. Gde u stvari prodajemo te lidove i tako dalje. U svakom slučaju, šta sam ja shvatio tokom celog tog procesa je da nekako ti baneri, recimo, koje smo ono, kao, kupovali ili ne znam, bilo koji kao taj digital marketing, u stvari više ne funkcioniše, mislim, ono kao, baneri click-through rate je bio, ne znam, 30%, a sada si ono kao srećan ako imaš 0,1%, znaš, ono kao, email marketing koji nam je bio open rate, ne znam, je tamo 60-70% je pao, ne znam, na 15, ono, kao 20, kada ne znam nija šta ubodeš. I u principu, ceo taj, mislim, proces tog, kao, silovanja ljudi sa marketingom, mislim, sve manje i manje funkcioniše, mislim. Ljudi sada mogu da ti pobegnu kako god hoćeš, mislim. Ja uopšte neću, ja se uvijek nešto ismevam iz ovih tradicionalnih medija kao bilborda i ne znam, televizije koje stvarno niko više ne primećuje i ne gleda, ali ono kao digitalni mediji više ne funkcionišu, mislim, kao nešto SEO koje je samo varijanta da kao prodaš internetnu stranu, koja je ovako neko, čemu ti internetne strane više služe, mislim, ono. Sve to nekako vidim da propada, iako, mislim, znam da propada pošto se bavim tim biznisom, ono. Jedino gde su ljudske oči, a ja kao čovjek koji se bavi marketingom, ono, moram da pratim tamo gde su ljudske oči i u šta ljudi gledaju, to je trenutno ujebene feedove Instagrama, Twittera i Facebooka, mislim. I ono kao, ako tamo trenutno nisi, mislim, znaš kao, ti si bukvalno izgubljen, jel? I šta mene u stvari stvarno fascinira i ono kao, sad sam išao, ne znam, evo,
Ljudi sam imao, ne znam, zakačio sam se sa ovim kao nešto, Knjaz Milošem, ne znam da li ste to gledali, tu možete gledati nazad ove epizode. I ono kao, jebote, došao sam na sastanak tamo kako se zove agencija, Komunis ili tako nešto, jeste Komunis. I znaš ono kao, jebote, bukvalno, znaš kao, ta devojka koja kao fura to njihovu Facebook page, znaš, pokušava meni da objasni da to nije tako i da pravi pravu stvar. Iako, znaš, kao postoje nešto i ne znam, kao troje ljudi lajkuje, ono, kao na strani gdje imaš pola miliona ljudi, mislim. Znaš, ne moram ja da ti kažem da nešto nije u redu, ono, kao vidiš da nešto nije u redu. Ljudima to ne ulazi u feed, ono. Ali oni, ja kapiram da je to takva inercija da oni tako rade i to je tako uspjelo, pre ne znam nija koliko i, znaš, kao, jebote, ne pada im napad da inoviraju, ono. Ali je čudno, znaš, mislim, kao, klinci bukvalno kao sada beže sa Facebooka, prelaze na neke druge platforme, znaš, kao, bukvalno moraš da si, znaš, kao, marketing je postao mnogo zajebaniji nego što je bio pre, ono, kao, pre si, kao, napravio kampanju, napravio si, kao medijske kanale, kako ćeš, šta ćeš, napravio si 3 kampanje u toku godine i to je bilo to, mislim. Sad, čovječe, moraš da si fucking tamo, moraš da razumeš kada ste me, ono, kao, stvarno, ja mislim da dolazimo na kao, jedan na jedan marketing, ono, kao, gde ćemo morati pričamo od čoveka do čoveka, nema više, ono, kao, moraš, i sad u celoj toj priči moraš da smisliš kako ćeš to da skejluješ, ono, kao, takav jedan na jedan marketing, možeš da se bukvalno baviš tim. Ali ja mislim firme koje digital kao digital, digital kao smatraju kao to je nešto ono kao side stvar za njih i kao investiraju za tipa neku siću ili bilo što i ne bave se time. Mislim da su propale. Mislim, ja baš sam sada gledao da kao dolaze pametni frižideri, mislim, ono. Mislim, pazi ti koji je to sad switch, ono. Pametni frižider će da naručuje umjesto tebe hranu. Znaš, ono, prodavnice su pukle, ono. Polako ideja i, ne znam, Maxi Marketi više neće biti toliko bitno, jer frižider će da bude stvar koja naručuje umjesto tebe. Sad, neko ko drži, ne znam, ja, ajde, Knjaz Miloš, opet da je, ono, kao, Ako ti misliš da je cijela priča da ti se izboriš za dobro mesto u prodavnici i da staviš billboard, ono, kao, ti nećeš moći da napraviš taj mentalni preskok gde je u stvari tržište. Kada se pojave frižideri, znači, kao, ti nećeš moći da se više igraš toga jer nisi prošao kroz priču kako najbolje da komuniciraš na Facebooku. Jer će frižider imati ugrađeno u sebi, ono, kao social komponente, imaće ugrađeno šta je zdravo, šta nije zdravo, imaće ugrađeno koliko si jebeno težak, i ono, bukvalno će da naručuje salatu umjesto, ne znam, nija, kao sira, jel. Ako ti ne razumeš da to dolazi, ako se ti polako ne spremeš za to, kao firma, kao brand, you're fucking lost, ono, kao, stvarno, ono, nećete biti. Poješćete vreme. I to je, mislim, mi sad na svim tim, ono, kao, bio sam na paru do sastanaka, pošto kao, ja pokušam da, ne znam, sad sastavim možda neki tim i da napravimo agenciju. Ja kapiram, ono, suviše je rano, možda je suviše rano, ali fora je da je suviše rano u Srbiji, u srpskim glavama, ali na planeti nije rano i kao inovacije boli kurac što je Srbija zakasnila, ono. I eto, to su neke moje misli, tako da hvala da ste gledali i vidimo se sledeći put.